Hvala, ništa, ja također želim da se pre svega zahvalim velikom šefu što smo dobili ovakav zadatak, da mi pevači koji željno očekujemo ovako nešto, dobijemo priliku da zakoračimo na onu scenu. Meni je prvi put, vama nije, ali meni je prvi put i zaista je ono izgledalo prelepo. Meni je zaista bila velika čast što sam bila deo cele ove priče. Također da se zahvalim stručnom žiriju koji me podržao maksimalno. Dobila sam prelepe komentare od prvog do posljednjeg. Također novinarima. Hvala im, naravno, hvala. Hvala im na glasovima. Hvala vama, zadrugari, koji ste me podržali. Bez obzira, mi se ovdje svađamo i ne podržamo u nekim situacijama. Ali u ovoj priči zaista hvala svima vama što ste bili tu. I eto, da me zagrlite i da mi čestitate. I to opet znači. Znam da je iskreno, jer nema potrebe, vi meni ovdje kažete sve i svašta, tako da znam da to nije bilo foliranje. Želim da se zahvalim i gledaocima koji su glasali. Iako sam ti ja poželjala sreću. Tako je, Saša, hvala. Gledaocima koji su glasali. Ja sam zaista, neću biti skromna, preponosna na samu sebe, jer ja sam inače veliki tremaroš i ja sam po prvi put uspela na sceni da pobedim tremu, ne znam kako, ali eto, nešto se desilo sa mnom i ja sam pre svega zbog toga preponosna na samu sebe. Znate vrlo dobro, vi pevači, koliko je teško igrati i pevati. Ja sam za jedan dan uspela sve ono sama da odradim i zaista sam ponosna, volila bi da to vidim i eto, se ne ponavljam, ja bih volila svima, poželjela svima vama da jednog dana, ako da Bog, pa i samo i sebi, zakoračimo na tu pravu scenu Eurovizije. Eto, hvala. Bane. Izvinite, da čestitam naravno Miljani, Slobi, Tanji, Janjušu, hvala Janjuše. Možda je to trebalo da bude drugačije, a i da je bilo, možda ne bi toliko valjalo. Dakle, sve je bilo onako kako treba. Dobar dan svima, da čestitam.